Učesnici konferencije Mladi ambasadori pomirenja će ovu godinu, tj. Nje poslije dane, ispratiti na drugoj ovakvoj konferenciji koja se održava u Beogradu, i to od 23. do 28. decembra u organizaciji Omladinskog odbora za obrazovanje i Britanske ambasade. E, tim povodom mi u gostima imamo jednu volonterku ove organizacije, ali i učesnicu seminara, tj. Konferenciji Mladi ambasadori pomirenja, Bojanu Miletić. Dobro večer, Bojana. Dobro večer, hvala što ste me pozvali. Na čemu, dakle, konferencija počne 23. decembra. Ko će učestvovati? Znači, planirano je da učestvuje 20 polaznika, mladih od 15 do 30 godina, uglavnom sa društvenih nauka, međutim, to ne mora bude pravilo, prosto studenti i srednjoškolci iz regiona, dakle, Srbija, Hrvatska, Crna Gora, Kosovo, i Bosna i Hercegovina. Prosto akcent je na tome da se postiče međureligijski, međukulturni dijalog ljudi koji planiraju da budu društveno aktivni u svojim zajednicama na lokalnom nivou, pa možda jednog dana i na nacionalnom. I kako će izgledati program konferencije za tih 6 dana, ako se ne znam koliko traje? Da, pa, dakle, postoji 5 dana. Svakog dana radi se o veoma intenzivnom seminaru, i prosto tematski su uređeni. Svaki dan ima određenu temu. Prvi dan je, recimo, istorija i ljudska prava. Tada polaznici imaju predavanja tamo da su smešteni, dakle, u hotelu, i tu dolaze, prvog dana dolazi Srđan Milošević, on je iz Instituta za savremenu istoriju, kasnije idemo, postoji studentska poseta, tužilaštvo za ratne zločine, i na kraju dolazi Dubravka Stojanović, istoričarka. Dakle, svaki dan je koncipiran tako da se prosto dešavaju predavanja u tom hotelu gde su polaznici smešteni, i da posećujemo razne institucije. Pa ne znam, naredni dan posećujemo Britansku ambasadu kao naše sponzore, sa njima pričamo. Narednog dana idemo u parlament, pričamo sa Žarkom Koraćem, posljednjeg dana posećujemo ombudsmana, Fond za humanitarno pravo i poverenika za zaštitu ravnopravnosti. Ono što je zanimljivo je da su dani uopšte ti dani za koji traje konferencija u stvari vrlo intenzivni. Da. Dakle, program se odvio ujutru, da, od 7 do 21 uveče. Da, bukvalno, dakle, u 7 je doručak, veoma je striktno i onako intenzivno. Od 9 kreću predavanja, onda imam pauzu za ručak, onda idem u studijske posete institucijama, tamo pričamo, zatim se vraćamo, pauzu za free time neki period, onda opet imamo coffee dijalog koji je kao koncipiran da bude malo opuštenija varijanta i gde se postiže diskusija među učesnicima, i nakon toga to se sve završa u 9 uveče, i onda imamo kao slobodno vreme zvanično do 12, tako nekako. Što se tiče samog kraja seminara, učesnici dobijaju potvrde, sertifikate o tome da su... Polaznici dobijaju sertifikate o učestvovanju i dobijaju medalju časti kao tako mladi ambasadori pomirenja, zvanično dobijaju taj neki sertifikat kao budući ambasadori pomirenja. I naravno obavezu da napišu esej. Da, ostale posseminarske aktivnosti podrazumevaju i pisanje eseja, dakle svaki polaznik mora napiše esej, i biće izabrani nekih 10 najboljih eseja i biće publikovani u zborniku Omladinskog odbora za obrazovanje, i možete čak biti objavljeni u nekim nadnacionalnim publikacijama, tako sam rekla, još će da nam jave, i takođe polaznici su obavezni da šire to svoje ambasadorsku misiju, tako što će informisati svoje vršnjake, čak će se svaki polaznik je od njega se obavezan je da izvrši kao neki mali seminar, mini predavanje svojim vršnjacima o onome što je naučio na seminaru. Vidimo, dakle, da je
cilj ovog seminara da se sami učesnici bolje upoznaju sa institucijama, ali i da se poboljša sam odnos između naših zemalja iz regiona. Eto, mladi ambasadori pomirenja mogu biti i uzori čak ovim našim, tako kažemo, odraslim ambasadorima. Hvala vam, Bojan, što ste bili večeras naš gost, a mi sada prelazimo na rubriku Crescendo. Učesnici konferencije Mladi ambasadori pomirenja će ovu godinu, to jest nje poslednje dane, ispratiti na drugoj ovakvoj konferenciji koja se održava u Beogradu, i to od 23. do 28. decembra u organizaciji Omladinskog odbora za obrazovanje i Britanske ambasade. E, tim povodom mi u gostima imamo još jednu volonterku ove organizacije, ali i učesnicu seminara, to jest konferenciji Mladi ambasadori pomirenja, Bojanu Miletić. Dobroveče, Bojana. Dobroveče, hvala što ste me pozvali. Ne, na čemu, dakle, konferencija počne 23. decembra. Ko će učestvovati? Pa, znači, planirano je da učestvuje 20 polaznika, mladih od 15 do 30 godina, uglavnom sa društvenih nauka, međutim, to ne mora bude pravilo, prosto studenti i srednjoškolci iz regiona, dakle, Srbija, Hrvatska, Crna Gora, Kosovo, i Bosna i Hercegovina. Prosto akcent je na tome da se postiče međureligijski, međukulturni dijalog ljudi koji planiraju da budu društveno aktivni u svojim zajednicama na lokalnom nivou, pa možda jednog dana i na nacionalnom. I kako će izgledati program konferencije za tih 6 dana, ako se ne znam koliko traje? Da, pa, dakle, postoji 5 dana. Svakog dana radi se o veoma intenzivnom seminaru, i prosto tematski su uređeni. Svaki dan ima određenu temu. Prvi dan je, recimo, istorija i ljudska prava. Tada polaznici imaju predavanja u tamo da su smešteni, dakle, u hotelu, i tu dolaze, prvog dana dolazi Srđan Milošević, on je iz Instituta za savremenu istoriju, kasnije idemo, postoji studentska poseta, tužilaštvo za ratne zločine, i na kraju nam dolazi Dubravka Stojanović, istoričarka. Dakle, svaki dan je koncipiran tako da se prosto dešavaju predavanja u tom hotelu gde su polaznici smešteni, i da posećujemo razne institucije. Pa ne znam, naredni dan idemo, ide se u posećujemo Britansku ambasadu kao naše sponzore, sa njima pričamo. Narednog dana idemo u parlament, pričamo sa Žarkom Koraćem, onda posljednjeg dana posećujemo ombudsmana, Fond za humanitarno pravo i Poverenika za zaštitu ravnopravnosti. Ono što je zanimljivo je da su dani uopšte ti dani za koji traje konferencija u stvari vrlo intenzivni. Da. Dakle, program se odvio ujutru od 7 do 21 uveče. Da, bukvalno. Dakle, u 7 je doručak, veoma je striktno i onako intenzivno. Od 9 kreću predavanja, onda imam pauzu za ručak, onda idem u studijske posete institucijama, tamo pričamo, zatim se vraćamo, pauzu za free time neki period, onda opet imamo coffee dijalog koji je kao koncipiran da bude malo opuštenija varijanta, i gde se postiže diskusija među učesnicima, i nakon toga to se sve završa u 9 uveče, i onda imamo kao slobodno vreme zvanično do 12, tako nekako. Da. Što se tiče samog kraja seminara, učesnici dobijaju potvrde, sertifikate o tome da su... Da, polaznici dobijaju sertifikate o učestvovanju i dobijaju medalju časti kao tako mladi ambasadori pomirenja, zvanično dobijaju taj neki sertifikat kao budući ambasadori pomirenja. I naravno obavezu da napišu esej. Da, ostale posseminarske aktivnosti podrazumevaju i pisanje eseja, dakle svaki polaznik mora napiše esej, i biće izabran nekih 10 najboljih eseja i bit će publikovani u zborniku Omladinskog odbora za obrazovanje, i možete čak biti ovljeni u nekim nadnacionalnim publikacijama, tako sam rekla, još će da nam javi.
prave i takođe polaznici su obavezni da šire to svoje ambasadorsku misiju tako što će informisati svoje vršnjake, čak će se svaki polaznik je od njega se obavezan je da izvrši kao neki mali seminar, mini predavanje svojim vršnjacima o onome što je naučio na seminaru. Vidimo dakle da je cilj ovog seminara da se sami učesnici bolje upoznaju sa institucijama, ali i da se poboljša sam odnos između naših zemalja iz regiona. Eto, mladi ambasadori pomirenja mogu biti i uzori čak ovim našim, tako kažemo, odraslim ambasadorima. Hvala vam, Bojan, što ste bili večeras naš gost, a mi sada prelazimo na rubriku Crescendo.